Jao, poludeću od ovog telefona, kako zazvoni, ja se presečem. Propade mi dete od posla. Budi srećna da ima posla. Ti ćeš sad biti srećan kad ti kažem gde ti je otac. Gde? U klozetu. Pa šta? Zaključao se od jutros, neće da izići. Da mu se nešto nije desilo. Ha? Jer vidiš, tvoj mi se otac smeje. Ma ne smeje se u tebi. On se smeje onome što čita da. Ma badava lupaš, rekao je da štrajkuje i da neće, da iziđe dok ga ne vratimo na Dunav. Ugasi mu svetlo. Ne vredi, upalio je sjelicu za brijanje. Da mu isključimo struju, a? Potrošači u kupatilu, sigurno je ovo, a? I ulubi mi novu kofu, majku mu. Pali to svetlo. Može čovjek da slomi vrat u mraku. Sine, pa evo, ja ovo od tebe nisam zaslužio. Zatvorio si me ovaj golubarnik, pa belog Boga ne vidiš. Tata, ajde da jedeš. Nije jeo ništa od jutros od kad je se zaključio u klozet. Tata, ajde da jedeš pa da se posle kupaš. I neću se kupam! Što se kupam? Nisam slušao! Kupat ću se ja sutra na Dunavu ko čovjek. Pa vidiš,